Dobar dan. Profesore, možete nam reći kako se zovete i nešto kratko o sebi? Ja sam profesor Živoslav Tešić, profesor Hemijskog fakulteta i prorektor za nauku, doktorske studije i transfer tehnologije. Hvala što želite da date kratak intervju za nas. Kažite nam nešto o ovoj konferenciji. Ova konferencija je jako značajna i ja sam ovoj konferenciji u drugoj funkciji, pošto sam ja još neki dan predsjednik Srpskog hemijskog društva. Ovu konferenciju organizuje Asocijacija hemijskih društava Evrope pod nazivom UCHEMS i njihova divizija Division for Educational Chemistry svake 2 godine organizuje ove konferencije, a ova je posvećena hemiji u visokom obrazovanju. I kao što ste mogli da vidite, konferencija je onako dosta dobro posjećena, da imamo negde oko 70 participanata, 15 iz Srbije, a praktično iz cele Evrope i van Evrope, koliko sam ja video, imamo jednog iz Indonezije i jednu damu sa univerziteta u Južnoj Africi. I ono što je jako značajno, ovu konferenciju je posjetio i gospodin Cole Hamilton, predsjednik UCHEMS-a, koji danas i pričao na otvaranju. Da li ste čuli, sigurno ste čuli, za Marš za nauku, koji se organizuje u čitavom svetu već poslednjih niz godina. Možete li da nam kažete nešto o tome i o ovogodišnjem Maršu za nauku u Srbiji, odnosno u Beogradu, koji je bio realizovan u aprilu? Da, ja nisam bio na tom maršu. Naravno da su to jako dobre stvari i naravno da je za Srbiju nešto jako važno da posle 7 godina, ja se nadam ove jeseni, raspišemo konkurse, jer ako to ne učimo, može se desiti da nema uopšte nauke u Srbiji, a nauka u Srbiji i obrazovanje su u ovom trenutku najbolji izvozni artikli i uopšte brend Srbije. Sve drugo je daleko, druga stvar je možda hrana, a sve je daleko od toga, imajući u vidu kvalitet studija, kvalitet nauke i novac koji su uloženi. Koji je jako mali, da ne kažem beznačajan. Ono što smo mi računali, to je da mi naučnici imamo oko 200 dinara dnevno za bavljenje nauke. Što je za eksperimentalne nauke, prirodne nauke kao što je hemija. Kad sam danas pričao sa Davidom Hamiltonom, on se nasmijao kad smo mu rekli koliko dobijemo. Ne znamo, da li je to za plakanje ili za smejanje, zaista je poražavajuće u kakvoj je situaciji nauka u Srbiji, zato su i važni i ovakvi događaji kao i Marš za nauku. Ono što je jako dobro bilo, da smo danas imali državnog sekretara iz Ministarstva nauke, gospođu Anu, da bar neko iz nauke dođe na otvaranje ovakve konferencije, jer mi smo Srpsko hemijsko društvo pre nekih 5-6 godina organizovalo jednu jako veliku konferenciju koja se zvala Euroanalysis, gde je bilo negde oko 250 do 300 ljudi iz celog sveta. Ni jedna televizija, niko iz Ministarstva nauke tada nije došao na otvaranje konferencije. Ovo je danas već uspeh, jer mislim da trenutno univerzitet dosta dobro komunicira s Ministarstvom nauke i svesni smo u kakvoj je situaciji Srbije, ali izdvajanja za nauku moraju biti veća i to stalno pregovaramo s ministrom, jer je to način da nam se otvore vrata za aplikacije na međunarodne projekte. Horizon je jako loše prošao, odnosno još teče za razliku od FP7 projekata gde je Srbija
značajna sredstva dobila iz Evrope, jer ceo region Kuburi, to se odnosi i na Slovence i na Hrvate, ovo moraju biti osnovno bazična sredstva, ali mi moramo aplicirati i imati sredstva iz međunarodnih fondova. Znači, mislite da ima šanse da se situacija poboljša u našoj zemlji? Mislim, marševima ili drugim akcijama moramo boriti da to bude. Sa ovim ne možemo opstati. Što se tiče položaja mladih naučnika i zaljubljenika u nauku, kako hemiju, tako i druge nauke, šta je savjet za njih, kako da napreduju? Da, ono prvo na čemu mi insistiramo u rektoratu, i to je moj resor, to je se raspišu konkursi. Raspisivanjem konkursa otvorila bi se vrata za zapošljavanje negde do 500 mladih ljudi iz Srbije svake godine. I to je ono što je jako bitno, jer evo već 3 godine država ne zapošljava mlade, jer takvi konkursa nema i mladi ljudi odlaze u inostranstvo. Ono što smo mi na Hemijskom fakultetu uradili, napravili smo taj inovacijni centar koji sve teže opstaje, gdje smo i tu zaposlili mlade, ali ono što ja mogu poručiti mladima, ja sad čovek koji se sprema za penziju vrlo brzo, sam uživao i dan danas se uživam baveći se naukom. Mislim da je nauka nešto fantastično, koja otvara vidike, pruža mogućnosti da se družite ovako sa drugim ljudima, da pravite saradnje i pre svega da se bavite jednim poslom koji je krajnje interesantan, krajnje intrigantan, jer vi svaki dan nešto novo pokušavate da otkrijete, analizirate, objasnite, što retko koji posao ima. Ono što moramo biti svesni da su naučnici svugde u svetu manje plaćeni od drugih. Znači u Evropi profesor univerziteta manje zarađuje od nekog uspešnog, isto tako uspešnog čoveka koji radi u privredi, ali zarađuje sasvim dovoljno da bi živeo mnogo bolje nego što se ovde živi. Ipak, pretpostavljam da je razlika u tome koliko naši profesori dobijaju na univerzitetima i u inostranstvu drastično. Da, to nije za poređenje. To nije za poređenje. To ne samo da nije za poređenje, kad kažemo inostranstvo, to uvek mislimo Nemačko, ne znam, Englesko, Sjedinjene Američke Države, ali mi smo sad jako zaostali i za ovim susednim državama, tipa Slovenije, Hrvatske, gde su razlike skoro duplo u ovom trenutku. Možete li nešto da nam kažete o deponiji u Vinči koja gori i dalje? Šta je mogao biti uzrok toga i kako obustaviti taj? To je klasična ljudska nebriga. Znači, deponovanje organskog materijala, a pomešanog sa drugim materijalima, dolazi do anaerobne digestije, to je poznat proces, pri čemu se stvara jedan vrlo zapaljiv gas metan. To hemičari dobro znaju. I na takvim deponijama gde se ne kompostira, kompostirati znači anaerobna digestija takvog otpada koji može da vrlo kvalitetno đubrivo. To se kod nas ne radi, odlažu se ogromne količine hrane, dolazi do anaerobne digestije. Takve deponije obično u svetu imaju takozvane zabodene motke koje imaju otvore da bi taj metan izlazio. Ovde to nije slučaj, da se ne bi zapalio. Metan je jako lak i on odlazi u atmosferu. To ovde nije bio slučaj, on se zapalio. Naravno da je on visokokaloričan gas koji gori i naravno onda počinje da gori i plastika i svo ono ostalo đubre, što može da uzrokuje vrlo kancerogene supstance pri takvim zapaljenjima i oni su uradili ono jedino što su mogli. To se ne može gasiti vodom, to ne funkcioniše. Oni su uradili onaj klasičnu stvar da to prekrijete zemljom, da sprečite dovod kiseonika, odnosno vazduha i da na taj način probate da ugasite deponiju. A kažete mi, znači, pošto taj požar ne može toliko da se kontroliše, tako, znači mogu da se zapale i plastika i svaka druga vrsta otpada koja se tamo nalazi.
kolika je opasnost od tih toksičnih materija? Ja pretpostavljam koliko je moje znanje, dakle tu može da bude i PCB-eva i raznih hlorovanih jedinjenja i tako dalje, dioksima i tako dalje. Da li je moguće prisustvo tih supstanci i da li ikako možemo da izmerimo njihove koncentracije i Znači, sigurno je moguće da nastanu ti najtoksičniji kao što su PCB, polihlorovani ugljovodonici, kao što su dioksini i naravno da postoji u Beogradu bar 20 laboratorija koje meru PCB-e. Što se tiče dioksina, ne znam da li postoji laboratorija, ali vrlo dobro znam, pošto sam i sam učestvovao u JUP-u, da je Srbija dobila dve vrlo dobre mašine, to je gasni hromatograf sa masenim spektrometrom High Resolution, jedan je otišao u Vinču i on je namenjen za merenje dioksina u vazduhu, a drugi je trenutno pušten u rad i nalazi se u Institutu za meso i on je namenjen za merenje dioksina u hrani. Tako da ne znam da li taj u Vinči radi, ali imamo takav aparat, on jeste jako skup, preko $500.000, zato što je to... Takvi aparati su izuzetno skupi. Da, ali znači imamo... Znači nije da nemamo čime da izmerimo, nego... Znači, ne znam da li je pušten taj u Vinči, ali on je u Vinču stigao pre verovatno 2 godine. To pouzdano znam i ime čoveka kod koga je u kojoj laboratoriji, tako da bi trebalo da imamo takvu mašinu. Da. Hvala vam puno na ovom razgovoru.